Znači sve pomalo, a? Sve me boli zato što sedim na poslu, za kompjuterom. Da. Onda je ovdje najveći problem. Te prštine izbačene, mislim, kako sam se rodila. Ne, tebi nije toliko strašno, mislim, jeste malo, nije toliko. Jeste tebi u tom delu. Pravi frkicu, ide malo i na gore. Nešto hoćeš da skinemo, ali? Aj, ako možeš da mi tu... Čekaj, on je u Imleku. U Imleku radiš? U Frikom. A u Frikom? Ja, u Frikom i kum radi. A on radi ko majstor. Pa Moks je. Na mašinama. Kako zove? U Sofke, Miloš Pečić. A Moks je, znam. Ima ih tamo dosta. Da. Tamo ima 1000 ljudi. Da. Da možda znaš sve. A vjerojatno ga zna. Te bra, koja je visine, malo je mršaviji možda Da. toga isto. Jer imao nadimak neki. Sofke, ne znam kako ga A zove. vjerojatno ga znam, ima tako dosta, Čim malo više, malo. Da. Ma znam da sigurno. Slabo se s tim majstorima tamo nešto Pa da, družim, ali vjerojatno ga znam. Da, sigurno izviđenje. Da. Tebi nije loše ovo, da. Ne bolite ništa više prije, a? Prije, da. Imaš evo ovu tačku koja je nezgodna, a? Da, to me, na ramenima me to... Da, ali nemaš na levoj, viš. Viš, evo ga Da. na desnoj, na levoj nema, viš. Viš kako je čisto. Malo ispravi glavicu, to. Samo vidim. Uko jeste. Jeste, vidiš što problem. Ovo ne sme da se nalomilo ovako. Da, tač od sjedenja, razumeš te. Koliko dugo radiš taj posao? Pa, 3-4 godine. Da. Vidi, moj ti je savjet. Znači, miš, menjaj poziciju ruku, znači da ti idu malo nazad, malo napred pomaraš tastaturu i na 20 minuta ustani. Jo, znači... Veri mi da nekad ne ustanem 8 sati. Znam, ali ostiće ti posljedice, razumeš? A tako ćeš da sprečiš, ustani na minut. Da. Razumeš? Znači ustaneš na minut, procunješ malo, ako možeš istigneš, jer nema veze, budi tu za tastaturom, pomeri stolicu, ustani malo ovo ono, i sedneš. Čisto da bi olakšalo se. Ja se izvinjavam, ali... Sama si to sebi napravila. Drži još malo, evo ga. Još malo moram, ja se izvinjavam, ali... Ovo je najnezgodnije generalno, sve ostalo je super, ali... Sad ne boli, a? Ajme, da. Sad ni ne boli, a?
lezi na stomak. Malo se puci nazad, eto to, sad glava da ti bude zgodno, dok si opustila vrat, ruke. Ako ti je nezgodno, možeš da izvučeš glavu sa strane. Udah, izdah. Još jednom. Nije se dao odmah. Ne boli ništa to. Eto. Nemoj mi štrčiš, a? Ne štrči sad. Nervirala me, vrate. Ali... Pustila. Sad su jednake, a? Evo. Ne boli tu ništa? Malo. Malkice ova, a? Pa ne, sve me boli ovo, to mi je mišić. Da. Nego... Opusti. Reci mi ovo. Boli. Boli oba. Popustilo? Povuci malo nazad, brada ti bude to. Tako, odlično, odlično. Opusti se sve to. Ne, opusti. Tako, sad opusti glavu, ja ću da... Na leđa.
se vidi razlika. Noga, gle peta. Da. Ova je kraća. Sad nije. Pusti to. Se. Kako je? Pusti, eto. Nije ništa strašno. To pusti slobodno, eto. Digni glavu, spusti. Udah, izdah. Spomni zube. Još jednom. Nije bolno ništa. Ovo ne boli. Ne boli ništa. Dobro, čekaj, eto, pusti. Ćemo ovako, ideš na kuk. Tu. Ovako, eto ću. Udah, izdah. Čekaj, malo ovako, eto. To nek ti pada noga dole slobodno. Udah, izdah. Još jednom. To, sad drugu. To, još malo samo da ti pada noga, približi se cela. To, odlično. Ovako je dobro, tu. Isto udah, izdah. Još jednom. To, super. Ovako ustani. Lakše mu je. Prošetaj 15 sekundi, da bude još lakše. Krcko. Sad ćemo ramen, da? Nismo ramen redirali. Opušta se sve, a? Lakše. Da, trapez ti dobija na masi mišićnoj, vidiš. Sad ćemo ovako. Sedi tu.
Sad vučeš lakat nazad ka zidu. To. Sad spusti. To. Te dve tačke su ti rasplimale ruke, to je ova tačka na ove strane. Stavim kuk, vuči lakat nazad. Sad okrsti tu ruke. Sad opusti glavu, ramena, bradu, vrat, laktove, to ruke, leđa, to skroz. Ja te držim, to sad udah, izdah. Drži tako. Ne boli? Super. Izvolite, sad se isprobajte svoje novo telo. Drži mi ramena. Sama idu, tako Da. da stoje pravo. Ovako sam grbava. Da. Dobro. Sad isto je fora kod tebe, znači još jedan bi je preporučen, da bi to sredili i onda aktivacija mišića koji će da ti drže celokupnu sliku. Dobro. To je mudrolija, nema neke.